Pričate odakle njemu pravo. Pa ide čovjek putem. Ko ste vi da mu blokirate put? I pri tome mili da ne bi nekoga povredio. Ko ste da blokirate puteve? Odakle vama pravo da zaustavite hiljade i hiljade i hiljade i hiljade ljudi koji hoće da idu na određeno mesto? Šta ste vi, bogovi?